Dobro jutro, šta želiš za doručak? Dobro jutro, mama. Sve jedno mi je. Dobro. 40 poruka. Svašta. Izvoli doručak. Hvala. Šta? Ovo? Pa šta sam mi ovo donala za doručak? Pa ja ovo nisam tražila. Rekla si sve jedno. Ali ja ovo ne volim da je, neću ovo da jedem. Neću. Poješćeš to. Neću. Oćeš. Dobro, ajde. Poješću. Jedeš. Jel jedeš? Jedem. Sigurno jedeš. Jedem. Pa ne jedeš. Ma jedem. Evo, hoćeš da vidiš kako jedem. Da. Evo, gledaj. Dobro. Uhum. Jedeš? Jel jedeš? Jedem! Jedi, čoveče. Pa jedem. Možda mi donesiš malo vode? Ustani sama. Ma žedna, sama je, molim te. Mami, donesi mi vode. Ustani sama, čoveče. Dobro, ajde, doneću ti. Mama, kakva je ova pašteta? Ljuta je. Nije, sasvim je obična jeste, pašteta. Jeste, ovo uopšte nije ta pašteta koju mi redovno kupujemo. Ovo jeste, je, redovno. Nije, ljuta je. Gori mi ustima, ne jeste, mogu. Ja ovo neću da jedem, ovo nije ta pašteta koju mi jedemo. Poješćeš me. Neću da pojedem, da neću, poješćeš. Hoću nešto, hoću cornflakes. Ne može. Hoću cornflakes. Za doručak i paštetu. Neću ovo da jedem. Hoćeš. Neću ovo da jedem. Pojedi odmah. Ovo je ljuto. Uzeći ti telefon ako ne budeš pojela paštetu. Dobro. Toplo mi je. Dosadno mi je. Šta da radim, mama? Šta da radim? Čitaj nešto. Šta, da čitam? Ne pada mi na pamet. Cele godine sam čitala, učila, neću knjigu da otvorim naredna 3 mjeseca, ali otvoriti neću. Zašto? Pa zato neću da gledam slova više, mrzi me, neću. Zašto ne uzmeš nešto iz biblioteke? Onda moram za 2 nedelje da vratim, a ja baš tako brzo ne volim da čitam. Onda uzmi nešto iz svoje bibliotekice. Skoro sam sve pročitala. Možemo da odemo nešto da kupimo neku novu knjigu. Idi u biblioteku. Daš mi pare da kupim neku novu knjigu? Pa od svojih para kupi sebi. Pa neću od svojih. Hoću da čitam ako mi ti kupiš knjigu. Pa neću da ti kupim, imaš puno knjiga. Šta da radim, dosadno mi je. Sredi 100. 100? Pa šta, neće mi trebati preko leta 100. Šta da sredim? Ništa mi neće trebati odande. Dobro je, nek stoji do septembra tako kako. Ne, sredit ćeš 100. Ma šta, neću. Koji onako nam niko ne dolazi da vidi kako mi izgleda 100. I ako dođe, ne dolazi da mi gleda 100. Nazovi neku drugaricu. Probala sam, sve su zauzete. Ne, niko neće da ide nigde, niko neće nigde da dođe. Ne, znači su svi, ili su otputovali, ili su na selu, niko slobodan nije. Ma daj, aj, mama, smisli nešto što da radim, ajde idemo negde, možemo u akvapark da idemo. Pa ne znam, imamo bazenčić mali. Ma kakav mali bazenčić, hoću da plivam, hoću da se sunčam. Pa uskoro ćemo iti na more. A, pa ko će to da dočeka? Mi. Za TikTok. Stani, ne valja. Muzika ne valja nešto. Sačekaj, moram iz početka. Ćuti, tišina.
jel upaljena klima? Jeste. Evo što je vruće. Evo deda te zove. Šta? Deda te zove. Mama, ne, sad tu. Pričaj sa dedom. Mama, molim. Ne, molim. To ti je deda. Dobro, mama. Molim te, neću više da se javim, neću više da gledam i da igram i... Pričaj sa dedom, čoveče! Nisi neka. Halo, deda! Halo! Zdravo, deko! Kažem, zdravo, deko! Deko, da! Dobro sam! Ma dobro sam! Ne! Ne, gotova je škola, deda, gotova je škola već pre 2 mjeseca. Da dođem? Pa sad ne mogu. Možda sutra ili preko sutra. Da, možeš. Ne mogu. Ne, deda, preko sutra ću da dođem, dobro? Važi, zdravo. A, šta da obučem? A gdje ideš? Idem u dvorište. Pa sve jedno je. Što sve jedno? Idem u dvorište pa mora da budem lepa, pa mora da nešto obučem. Šta je ovo? Ovo ne volim, ovo mi je usko, ovo je grozno, ovo mi ne stoji lepo, ovo mi se ne slaže. Pa daj, mama, nema šta da obučem. Imaš, sve jedno je. Vidi ovaj nered. Šta nered? Ma vratit ću, vidi kako se ovo vraća. Vidi, pogledaj kako se vraća. Odmah da si to izvadila. To se ne vidi. Vidi, ne vidi se. To da, ali to kome ja... To da sredim. Kome ja peglam i čistim? Pa ne znam kome čistim. Meni. Ali pa vidim. Onda lepo složi. Sredit ću te kad se vratim. Ne može, odmah da si izvadila. Sve te stvari sredila. Obećavam, mama. Ne možeš. Mama, obećavam ti kad se vratim da će da sredim. Obećavam. Ne možeš napolje sada. I odmah. Ne možeš. Da si stala, odmah da si stala. Idem. Nema da mi je da...